A nakon urađene rekonstrukcije postrojenja najveće niške kotlarnice, završena rekonstrukcija toplovoda u Nišu je zvanično počela grejna sezona. Poslednjih godina efikasnost toplane je znatno povećana, tako da je u ovom trenutku znatno iznad evropskog proseka. Naš Zoran Radenković ovoga jutra se javlja iz Niške gradske toplane. Zorane, dobro jutro. Ovoga jutra govorimo o grejanju. Naime, gradska toplana u Niš je započela ovogodišnju grejnu sezonu. Da li je sve pod kontrolom, da li će biti energenata, da li će radijatori u Nišu ove zime, ove grejne sezone biti topli? Pitamo direktora javno-komunalnog preduzeća Predraga Milačića. Pre svega, dobro jutro i hvala vam što ovako rano govorite za Pink televiziju. Dobro jutro i vama i svim vašim gledalcima koji nas sada gledaju. Grejna sezona je počela, da li ima problema, da li je sistem u redu i da li je sve pod kontrolom, kako se to inače kaže u Nišu? Mi smo sa grejanjem ove grejne sezone počeli još u nedelju 13. oktobra. Svih naših 18 toplotnih izvora je startovalo bez problema. Isporuka toplotne energije se odvija kontinualno. Imali smo jedno curenje na distributivnom sistemu. Možemo da kažemo da je krajnje mirno pošla ova grejna sezona. Spoljne temperature su takve da još uvek tokom dana moramo da prekinemo sa isporukom toplotne energije jer je pretoplo. Očekujemo da dođe ona prava zima kada ćemo bez prestanka vršiti isporuku toplotne energije. Mi se nadamo da neće biti prave zime i da neće biti previše hladno. A recite mi samo, da li u ovom periodu, budući da su dnevne temperature izuzetno visoke za ovaj period godine, da li je sistem prilagođen ovakvim oscilacijama temperaturnim? Sistem je prilagođen bilo kakvim temperaturnim uslovima. Mi sistem vodimo i sistemom upravljamo u skladu sa spoljnim temperaturama i vremenskim prilikama. Tako, zato sam i rekao da dok su ovako topli dani i preko dana prekinemo sa grejanjem, ponovo startujemo u večernjim satima i tako dogod su ovakve lepe temperature, ovako miklisko leto u toku. Ono što je karakteristično za Nišku toplanu, to je da se tokom leta radi rekonstrukcije postrojenja, rekonstrukcija toplovoda. Da li je ovog leta to sve urađeno po planu? Da, mi smo imali baš onako sveobuhvatan i značajan investicioni ciklus i ovog, pa mogu da kažem i prošlog leta. Što se tiče samih toplotnih izvora, samo u ovom našem glavnom toplotnom izvoru u kome se mi trenutno nalazimo smo vršili rekonstrukciju u vrednosti od čak 2,3 miliona eura, gde su zamljena dva dimnjaka, ugrađeni novi gorivnici sa smanjenim emisijama azotovih oksida na sva tri kotla i ugrađeni utilizatori na sva tri kotla koji deo energije koja se ispušta dimnim gasovima vraćaju nazad u kotlovski sistem i čime se povećava efikasnost rada kotlova za oko 2%. Što se tiče toplovodnog sistema, ovog leta je zamljeno oko 3600 metara cevi i prošlo leto oko 2900, dakle 6,5 km cevi smo za ove dve godine zanovili. Taj investicijni ciklus je nekih red veličine preko 2 miliona eura. Puno se radi, mi smo imali neku dozu nelagode prilikom starta sezona, da li će sve, iako je sve provereno, da bude kako treba, jeste sve kako treba, grejna sezona se odvija mirno, nadamo se da će tako biti do kraja. Ima dovoljno energenata, da li je tu situacija stabilna? Da, naravno, naš glavni energent je prirodni gas. Mi njega, kao što pretpostavljam da vaši gledalci znaju, ne možemo da skladištimo jer on dolazi iz gasovoda, ali imamo ugovore za dovoljne količine. Uvereni smo od strane Ministarstva rudarstva i energetike da je Srbija potpisala ugovore za dovoljne količine gasa koji dolaze. Sada smo kao država uspeli da diversifikujemo kako pravce, tako i snabdevače, da više ne zavisimo samo od ruskog gasa. Imamo i podzemna skladišta i u Banatskom dvoru i u Mađarskoj, tako da nema nikakvih bojazni da može biti nekih problema sa isporukom gasa.
Međutim, za svaki slučaj, u nekom najgorom scenariju, kada bi se čak tako nešto i desilo, mi imamo skladištene količine mazuta kao substitucijnog goriva za preko mesec dana rada, dok se ne ustale ti lanci snabdevanja, tako da možemo da uverimo naše korisnike da sa stanovišta toga da li će biti grejanje, mogu potpuno mirno da čekaju ovu zimu, za koju, kao što ste rekli, nadamo se da neće biti nešto mnogo oštar i jak. Hvala vam puno na vašem vremenu i na svim informacijama koje ste nam dali. Hvala i vama. Dakle, kako smo čuli od direktora Niške toplane, radijatori ove zime u Nišu će biti topli. Nadamo se da neće biti previše hladna zima i nadamo se da neće biti problema u snabdevanju i isporuci toplotnom energijom. Eto i iz Niša toliko. Nastavimo dalje naše novo jutro, prelistavanja.